Naša zemlja, odnosno deo naše teritorije, najsvetiji deo naše teritorije je okupiran. Ali ova koalicija tu okupaciju ne priznaje. I kratko i jasno kaže svima, Kosovo i Metohija je neodvojivi deo Srbije. Ono je naše. Ono je naše bilo i sada je i bit će za navek dok postoji jedno jedinog Srbina. Srbija odavno je kuća bez domaćina. A ako je poverenje i podrška data Milošu, znači da ljudi veruju da on može biti domaćin Srbije, da Vojislav može biti domaćin Beograda, a da mi, ako Bog da, koji budemo u Skupštini Srbije, možemo od te Skupštine napraviti da bude domaćinska Skupština, a ne krpa kojom se briše pod. Teška su vremena pred Srbijom, ali uz ljude u koje ja imam apsolutno poverenje i za koje znam da sa svojim timovima mogu popraviti ono što je u Srbiji pokvareno ne u zadnjih 10 godina, nego u zadnjih gotovo 20-30 godina, Srbija ima budućnost i za Srbiju ima nade. Ima nade i da nam se vrate oni koji su otišli iz Srbije, jer jednostavno ovde više nisu videli budućnost za sebe i budućnost za svoju decu.